Marko, ti si tražio, se okrenemo prema rezultatu 87-79. Sve ostalo ti kaži, ja neću, jer možda bi rekao nešto što mi ne bi trebalo da kažem. Znači, da kažem pre svega da je ovakve utakmice kad igrate već unapred upisani bodovi, znači je mnogo teško igrati, da kažem. Igrači su ovo shvatili olako, ja sam upozoravao cele nedelje, su one ovde do, da će one ovde doći da se nadigravaju sa nama, da igraju, jer ovde lepo za igru, opušteno, da kažem, opušteno, to su pogodili su svaki šut, da kažem, nadigrali nas u elementu, onom prostom, jedan na jedan, da kažem, jedan na jedan smo izgubili svaki duel, napravili su višak, dali su lake koševe, otvorili lake trojke, znači igrali sa nama. Zabrinjavajuće samo što smo primili ovoliki broj poena, pokušao sam da vratim Lazara Rašića u ekipu, da Ristića smo odmorili od ove sitne povrede, da kažem, Dimitrija smo razigrali, da kažem, pokušao sam malo da mešamo karte, da dođemo prema Zlatiboru, da budemo sa što više razigranih igrača. Znači, to je moglo da bude drugačije, drugo poluvreme je katastrofa za analizu, mi ćemo raditi analizu sve i sigurno ćemo izaći iz ovoga jače. Pa nekad je najvažnija se dobija, sve ostalo se zaboravi brzo. Tako, znači mi smo ostvarili ono što smo hteli, uzeli smo dva boda ovde, da kažem. Zahvalio bi se publici koja je bila fenomenalna, došla u velikom broju, da kažem, to je jedno. Drugo, zahvalio bi se ekipi Srema na fer i korektnoj igri i poželio bi im puno sreće. Tako.